Šumadija, zemlja vina i istorije. Vino. Ni kraće reči, ni duže priče. Od kada znamo za sebe, znamo i za vino. Možda da nismo saznali za vino, ne bi saznali ni za sebe. Možda bi i za nas i za vino tako bilo bolje. A možda i ne bi, ko zna. Onaj ko ne zna, mora da zapita vino. Onda će znati. Ali pod uslovom da zna kako se pita vino o bilo čemu. Da ume da čuje odgovor i da razume šta taj odgovor znači. U Šumadiji, zemlji vina, tako je od vajkada. Vladaju neki kosmički zakoni koji povezuju ljude, vinovu lozu i vino na neki specifičan i neraskidiv način. Ovde ljudi znaju da pričaju sa vinom, vole ga i brinu se o njemu. A vino ih razume i vekovima već daje odgovore na sva postavljena pitanja. Jer od kada postoji Šumadija, tako rodna i blagodatna, vinova loza je u njoj pronašla svoj mir i dom iz koga nam svake godine daruje najbolje grožđe i iz koga teku najbolja vina koja jedna zemlja može da da. A od kad je sveta, u Šumadiji je vina. Ovaj video je kreiran uz financijsku pomoć SDC. Sadržaj ovog video materijala je odgovornost implementacionog partnera Centar vinske kulture i ne odražava stavove SDC.